Dakle, ovde se radi o klasičnoj zameni teza, gde se žrtva predstavlja nasilnikom, a nasilnik žrtvom, a sve u cilju zastrašivanja, kako bi mi na svaki mogući način prestali sa kritikom vlasti. Dakle, svako ko je bio prisutan u tom trenutku zna da mi ne da nismo bili na biračkom mestu, mi nismo kročili ni u dvorište univerziteta koje je fizički odvojeno ogradom, kao što znaju svi Vranjanci. Takođe, mi nismo ti koji smo vršili nasilje, već je nasilje nad nama vršeno. Dakle, mi smo trpeli nasilje, stoga smo mi od samog početka zahtevali od nadležnih državnih organa, dakle od policije i osnovnog javnog tužilaštva, da pribave snimke sa sigurnosnih kamera Narodnog univerziteta. Međutim, do današnjeg dana ti snimci nisu pribavljeni, uopšte ne znamo iz kojih razloga, jer mi dalje tvrdimo da su snimci ključni dokaz i u jednom i u drugom postupku, a naročito u ovom gde smo mi osumnjičeni. Stoga mi postavljamo pitanje osnovnom javnom tužilaštvu, zašto i u našem slučaju, znači po našoj krivičnoj prijavi, oni nisu tako revnosni, zašto postupak po našoj krivičnoj prijavi ne pokreću punih 8 meseci i zašto u svrhu sprovođenja istrage ne pribave snimak sa sigurnosnih kamera Narodnog univerziteta na koje mi toliko insistiramo. Dakle, ovde je jasno da se radi o jednom režimski montiranom procesu u svrhu našeg zastrašivanja. Međutim, nas oni neće uplašiti, mi ćemo i dalje nastaviti da kritikujemo vlast, mi ćemo i dalje nastaviti da postavljamo pitanja zbog čega ranije nema komunalni program pune 3 godine, zbog čega su nam ulice u katastrofalnom stanju. Mi ćemo i dalje pitati zbog čega gradski većnik za infrastrukturu i izvršni direktor urbanizma Dejan Stanović Denzi nije smenjen sa tih pozicija, premda je osuđen na 2 godine zatvora zbog malverzacija dok je bio direktor Direkcije za razvoj i izgradnju. Mi ćemo